sad ja moram da vam otkrijem da sam specijalno ponosna što mi se moj sledeći gost pridružio u studiju iz razloga što prvo nije do njega bilo tako lako baš ni doći, bilo je tu neko vreme nekih pregovora, ali tako, kada je on slobodan, a drugo je kada ukucate njegovo ime i prezime, recimo na Google, ili tako, na najpopularniji pretraživač na internetu, izađe vam gomila članaka, gomila intervjua, naravno, sa njim. A sve to iz razloga što je on jedan od najcenjenijih hirurga današnjice, čovek koji se nalazi i dalje na prvom mestu po broju operacija laserom venskih operacija. Možda neko sad od vas i naslućuje ko je u pitanju, doktor Petar Dragić, inače vlasnik i klinike Dragić koja se nalazi u Novom Sadu i Beogradu. Doktore, dobrodošli u Zrenjanin, u vikendicu kod mene ovde u studio. Drago mi je da ste ovde. Hvala vam što ste me pozvali. Svaki put kada dođem u Zrenjanin, uvek se posetim koliko je to u stvari lep grad. Tako da, eto, iskoristili smo priliku i spojili, lepo i korisno. A znate da meni malo nije bilo lako ovu najavu nekako da sažmem? Da. Kako sad obično o gostu kažeš jednu, dve rečenice? Ja nisam znala dakle da počnem. Ali negde od kraja, ali tako, kraja trenutnog, ali tako, a to je da ste i dalje na prvom mestu po broju operacije kao hirurg, kao pojedinac laserskih operacija vena. Je li to danas vama, u ovim godinama, laska ta titula, koliko vam znači? Pa, znači mi više zbog toga što imati najveći broj operacija u stvari predstavlja imati i najveće iskustvo, a imati najveće iskustvo znači u neku ruku i biti najbolje. Uvek svaki lekar, bez obzira kojom god profesijom da se bavi, mora da ima tu težnju da bude dobar, da bude najbolji, odnosno da da najbolje od sebe. Zbog toga što je to u interesu ne samo njegovom, već u interesu i pacijenta koga leče. Tako da stremiti ka nekim visinama u medicini ima mnogo više opravdanja nego, da kažemo, možda u nekim drugim zanimanjima, da ne kažem nešto pogrešno, zbog toga što je ono što nam je najvažnije, to je u stvari naše zdravlje. I onaj krajnji ishod kada vidite, tako svog pacijenta? Krajnji ishod, jednostavno, svaki dan koji provedete na poslu mora da vam bude jedan korak dalje, odnosno da uradite nešto sa tim danom, da pomerite tu proceduru, odnosno... Je bude tako vaš, svaki profesionalni dan? Svaki dan ja ustajem i ležem s tim na koji način ja mogu da pomerim tu proceduru dalje i dalje. Naravno, to je moguće samo ukoliko ostvarite nekoliko principa u medicini. Prvi od tih principa je taj da budete usko specijalizovani za nešto. Jer kad ste usko specijalizovani za nešto, onda vi taj problem gledate sa svih strana i na taj način možete taj problem svaki dan da se susrećete sa njim mnogo puta i svaki put da pronađete neki novi način za rešavanje tog problema i tako cela ta problematika. Dobro, ja bih da se malo vratimo mi nekoliko godina, decenije, da ne kažem unazad. Rekli ste da lekaru treba da teži, tako da ima ambicije da uradi nešto novo, da pomera granice, ali me zanima moment kada ste vi shvatili da vas uopšte zanima medicina i da ćete jednog dana. Je li to ona savršena priča, je li tako? Od svoje pete godine igrao sam se sa, ne znam, laboratorijskim onim igračicama i slično, ili kasnije je nastala ta ljubav? Pa kasnije je bilo, imao se neki manji problem, pa sam s roditeljem išao kod lekara i onda sam bio, jako sam bio uplašen oko toga šta će to da bude. I onda tako su me vodili kroz te hodnike na kraju, dok ja nisam stigao konačno do tog lekara, na kraju su mi rekli da ja nije dovoljno da idem kod tog, nego moram da idem kod hirurga. A onda sam se tu još dodatno uplašio i onda sam mislio sa šta to znači hirurg, pa to je nešto. Pa kao pitao sam šta je hirurg, pa to je neko ko tu sad malo drugačije, to malo konkretnije to sve radi. I onda na kraju kad sam došao do hirurga, izašao jedan jako prijatan čovek, onako već malo i prosed, onako ali jako fin i prijatan, i on je tako s jednim pravim pristupom, kažemo, me pregledao i prišao tako nežno i fino, i na kraju je konstatovao da tu ipak ne treba ništa, ali to je sve tako prošlo bez traume. I onda sam rekao, to je to. To je bio moment. To je to, i onda sam ja na neki način se usmerio ka tome. I kada sam upisao fakultet, najvažnije je bilo što pre da završim fakultet,
i što pre da krenem u praksu, da kažemo, što pre da krenem u ostvarivanje tog znanja. Jeste bili najbolji student na fakultetu? Prvi završio, u stvari završio sam u predroku sa svojom generacijom. Ja sam bio prva generacija po 6 godina koja je studirala. I nekako ta motivacija i ta snaga koju sam imao u stvari je stalno davala tu meni moć da mogu da polažem te ispite da idem dalje. I onda kad sam završio fakultet, odmah sam dobio specijalizaciju i odmah sam krenuo u hirurgiju. I odmah cilj mi je bio da što pre te prepreke, da kažemo, savladam, da bi što pre došao u tu poziciju da budem i mlad i iskusan u isto vreme. I eto, tu se na neki način i desilo. Zanima me moment kada ste završili fakultet i krenuli tako u praktičan život, u praksu, počeli da radite. Koliko se to razlikovalo od onog što ste vi očekivali u praksi? Bude tu raskorak, ali tako, između očekivanja i realnosti? Pa bude. Bude na neki način zbog toga što vam je to potpuno jedan novi svet koji možda niste toliko uspeli da vidite dok ste bili na fakultetu. Ali to je jedan realan svet. To je jedan realan svet u kome nema mesta za pauze, u kome nema mesta za bilo kakvu improvizaciju. Gde je najvažnije da vi dobijete jako dobru podlogu, pogotovo u hirurgiji, kakav da budete hirurg, odnosno na koji način da vi napravite svoje protokole, svoje postavke. Ja sam imao jako veliku sreću zato što sam stasao na, po meni, najboljem mestu što se tiče jugoslovenske medicine, čak i za vreme stare Jugoslavije, a to je Institut u Sremskoj Kamenici, klinika za kardiovaskularnu hirurgiju kod profesora Ninoslava Radovanovića, gde sam ja bio u njegovom timu. I kardiohirurgija, gde sam ja proveo 10 godina na kardiohirurgiji. Kardiohirurgija je u stvari moja baza i ona me je naučila kakav ja pristup treba da imam prema medicini, odnosno na koji način da postavim, kako da napravim organizaciju, kako to mora da bude. Zašto je kardiohirurgija vrlo zahtevna, vrlo precizna i u kardiohirurgiji se stvar meri milimetrima. Ne milimetrima, čak i manje od milimetra se meri stvar, odnosno preciznost. Tako da sam tu dobio jednu jako veliku bazu i sad kad pomislim način na koji sam ja organizao svoj rad trenutno, je u stvari čista jedna kopija organizacije tog rada na Institutu za kardiovaskularnu hirurgiju, koji je dan danas jako dobar. A da li je tačno da kada ste vi hteli baš na institutu da uvedete lasersku operaciju, da oni nisu imali tada sluha za to i da ste zato rešili da osnovite svoju privatnu praksu? To vreme, odnosno taj moment kada sam ja došao sa tom idejom za tu novu proceduru koja je, isto da kažem, došla slučajno, ali ništa u životu nije opet slučajno, je bilo stvarno jedno davno vreme kada niko nije ni čuo za jednu takvu proceduru, kada niko nije ni čuo za laser, za razliku od danas kada je ta, u stvari, procedura predstavlja. Danas je ta procedura, u stvari, klasična procedura. Danas je laser ono što je... Tada nije bio. Tada nije bilo. Tada je bila klasična hiruška procedura koja je bila mnogo manje precizna, mnogo više agresivna. Rezultati su njeni bili, da kažemo, daleko na manjem nivou nego sadašnji rezultati. Radila se u opštoj anesteziji i ja sam prilikom jednog boravka na subspecijalizaciji u Nemačkoj bio u isto jednoj kardiohirurškoj sali u kojoj su doneli prvi prototip tog lasera koji je trebao da ide u venu. No što su ovi hirurzi kad su to isto čuli, nisu, i ni oni čak u Nemačkoj nisu bili toliko zainteresovani, a ne samo, da kažemo, kod nas. Nisu bili toliko zainteresovani zato što nije još bilo nikakvog rezultata koji bi mogu da kaže da, to će da bude to. Nije se još uvek znao. To je sam početak bio svega toga. Međutim, ja znajući koliki broj pacijenata već postoji koji čeka i nada sa svake noći da će se, zašto se nešto ne desi na tom planu, zašto moraju i dalje da idu na tu staru klasičnu hirurgiju, jednostavno toliko su se bojali toga da su stvari gurali po tepih i nisu išli na tu operaciju, čekali su da se nešto pojavi i kod mene je to jednostavno kliknulo. I onda sam shvatio da bi to mogao da bude taj zvuk budućnosti koji bi trebao da se desi. I onda sam brže bolje odleteo natrag i sa pun entuzijazma počeo da pričam o tome. Međutim, tada je bila jedna raskrsnica u institutu u Sremskoj Kamenici.
došlo je do promjene rukovodstva i uglavnom možda i nije toliko do njih, nego jednostavno nije bio moment za to. I tebi je bilo suđeno? Ja. Izgleda. Ja sam pokušao to i onda kad sam vidio da to neće biti ostvareno i da će biti potrebno mnogo vremena dok se to ne uvede, sad se to uvodi. Da li tamo? Da, evo, to sam tako kad pitam da operacije su... Tek sad, ali posle 10 godina mog rada i posle 10 godina dokazivanja toga, posle 10 godina svakodnevne promocije svega toga i dokazivanja kvaliteta te operacije, tek sad kolege širom zemlje, i ne samo širom zemlje, već širom sveta, počinju, tek sad u stvari ta procedura počinje da bude nešto što ljudi prepoznaju. A zamislite pre 10 godina kada nisu ni čuli da to postoji. Da, ali dobro, ovih 10 godina u toj priči da si negdje, ajde kao uslovno rečeno bio sam u tome, donelo ti je dosta toga. Da. Dobitnik si brojnih i priznanja, ali tako, i svetskih, obučavao si, obučavaš i dalje i druge lekare. Upravo na tvojoj klinici ovde u Beogradu. Da li je to negde bila tvoja misija da konačno laserska operacija, tako vena i kapilara, dobije ovu priču koju danas polako poprime? Da, izgleda da je to bila moja misija. Ja sam se spremao da budem nešto sasvim drugo, međutim život je tako krenuo stvari da me je postavio na ovo mesto i gurno i svo vreme sam imao, da kažemo, razvučena jedra i dalje taj brod plovi puto i dalje. Mi svaki dan napredujemo i svaki dan otkrivamo nove korake u toj proceduri. U stvari, ja sam tu proceduru od početka, od kada je ona bila samo na papiru, odnosno kada je postala u smislu prototipa, ja sam tu proceduru faktički udahnuo je život, postavio je na noge, naučio je da hoda i digao je skroz do tog momenta da ta sad procedura predstavlja proceduru koja traje pola sata, koja se radi u lokalnoj anesteziji, kao kod zubara kad dođete, znači nije potrebno... Znači izađete s poku, idete, trknete na operaciju, ali tako može vena? Da. Pa da li je potrebna, ajde malo da sad kažemo nešto više o njoj, slažem se, da li je potrebna neka posebna priprema pre svega? Da, pripreme su minimalne. Pripreme su minimalne zato što se zahvat obavlja u lokalnoj anesteziji. Znači, ne idemo u duboku anesteziju. Nisu vam potrebne velike preoperativne pripreme u smislu anestezijologa, kardiologa i tako dalje. Nama je samo potrebna krvna slika. Potrebno nam je da pacijenta prethodno pregledamo, da mu dijagnosticiramo taj problem na pravi način. Pre ta dijagnostika se svodila na pipkanje i na, da kažemo, vrlo, vrlo jednu prost pregled. Danas je taj pregled savršen. Mi na osnovu ultrazvuka koji je potpuno bezopasan, možemo da vidimo svaki centimetar tog venskog sistema. Danas je ultrazvuk, više nije kao ultrazvuk pre, danas su ultrazvukovi sofisticirani, možemo da vidimo isto tako milimetarske promjene na venskom zidu. Nije to više toliko grubo kao pre, danas pratimo maltene svaki milimetar tog sistema i pravimo mapu svega toga i ti skeneri kojima se mi danas služimo su perfektni. I znači potrebno napraviti jedan pregled i na osnovu tog pregleda mi određujemo termin. I danas kod nas, nakon svih tih 10.000 operacija, mi smo zaista dobili to iskustvo, odnosno tu mogućnost da svaki problem na koji naiđemo, a nijedna vena nije ista, ne možemo standardizovati sve, ne možemo reći kao sad to se radi kao na traci, ne rade se. Znači svaki pacijent ima poseban problem i naš pristup tom problemu je poseban. A da li je svaki apsolutno rešiv? Ali je svaki rešen. Danas više nije potrebno, danas nam nož više nije potreban. Sve se radi sa laserom preko jedne male iglice koja je toliko mala da je pacijent ne oseti uz lokalnu anesteziju. Dakle, najbitnije je bezbolno. Verujem da je to jako važno. Procedura je bezbolna. 99% naših pacijenata nakon završene intervencije kažu: to je to. Kaže doktor, ja sam mislio da vi tek počinjete sad sa operacijom. Ja vidim da se tu nešto dešava, ali ja sad mislim da vi počinjete, a vi u stvari ste završeni. A da li su moguće i da li se dešavalo od ovih 10 godina greška? Ne. Jako je velika stvar što se ova procedura
ako mislite na komplikacije. Da. Jako velika stvar da se... Ili greške prilikom operacije, da. Nešto. Ne. Danas imate vrlo velike, sofisticirane te uređaje kojima vidite šta radite. Pre su se dešavale greške zato što se sve radilo na slepo. Klasična hirurgija podrazumevala u stvari rad na slepo. Niste koristili ultrazvuk prilikom toga. Vene su čupane napolje iz organizma. Krvarenje su bile jako velika. Hematomi nakon intervencije su bili jako veliki. A kad sve to saberete, oporavak koji se dešava nakon toga, rizik od same anestezije i sve to kad saberete i kad stavite na papir, nakon godinu dana od operacije vi imate jedan polovičan rezultat sa mnogo vena ostavljenih unutra zato što niste radili sa ultrazvukom, za razliku od ove nove operacije sa kojom mi tačno vidimo gde se nalazi problem sa venama i sa mikronskom preciznošću danas. Znači, nema potrebe za ponovnom operacijom ili nekom popravkom? Nema potrebe za... Znači, kad vi napravite dobro, u tome se razlikuju lekari. Kao i stomatolozi, imate stomatologa koji će stvarno napraviti da kada vam, recimo, imate karijes pa kada stavi plombu, stvarno će napraviti tako da vam to odgovara, da vam nije problem ustima sa zubima, da će ta plomba da drži, da kažemo drži po znacima, da stoji tu, da bude kvalitetna, da poznaje anatomiju cijele te priče, odnosno da ima iskustva u radu i da ima talent za to. E po tome se razlikuju i danas lekari u venskoj problematici. Danas svako može da ima laser. Laser možete da kupite. Čak možete da ga i dobite od tih kompanija, samo da trošite njihov materijal. Danas nije problem u tehnologiji. Problem je u tome šta sa tim laserom. Problem je u tom da li vi znate, da li poznajete ultrazvuk dobro, da li imate tehniku, da li imate spretnost u rukama. I znači, uopšte danas više nije stvar u laseru. Laser se podrazumeva. Danas je klasična hiruška operacija, po meni hvala joj zato što je postojala. Ona je postoji već nekih 100 godina. Tačno kako se promenilo od 20. vek u 21. vek. Svakih 100 godina dobijamo. Tako je, tačno prelazu između tog veka smo prešli iz tog klasične hiruške operacije koja je išla sa čupanjem i sa nožem. Ono što me zanima jeste da li problem sa venama može ikako da se reši nehiruškim putem? Pa problem sa venama ima svoju prirodu. To je ujedno i odgovor na ovo vaše pitanje od malo pre. Ima svoju prirodu. On je hroničan. On ima hroničan tok. Znači on kad krene, on se razvija. Ali se razvija po principu lavine. Iz početka je mali. Kako napreduje, tako je sve veći. Tako sve veći broj vena ulazi u taj problem. I ne samo vena, već i kože oko vena. I što on duže napreduje, to je problem veći, to je lavina veća. Zbog toga njega u određenom trenutku treba i rešavati. Znači, ne treba pustiti... A kad je moment, to nam recite da se rešava? Moment je taj da taj problem treba krenuti sa rešavanjem. Kada se pojave vidni čvorići na površini kože, koji izbočavaju površinu kože i kada se oseti njihov rast, odnosno njihovo širenje. Znači, ne trebamo doći do to da se desi neka komplikacija da bi odmah onda to rešavali. Moramo rešiti u tom momentu kada još nije došlo do komplikacije. A to je ta prva faza, odnosno estetska faza, kada su vene vidljive, odnosno estetski su primjetne, odnosno iznad površine kože su onako kao čvorići, ali još nisu stvorile komplikaciju. E, to je taj moment. Prva faza, odnosno faza bez komplikacija, ne smijemo čekati kad pređe u drugu fazu. Prelaz između prve u drugu fazu se ne zna. Ide preko noći. Odnosno, ne možete ga predvideti. U jednom momentu se desi neka ili upala, ili kažemo, tromboflebitis, to je znači upala praćena, upala vene praćena stvaranjem tromba, ili neke promjene na koži, ili nešto treće. Znači, u toj fazi mi taj problem moramo da krenemo da rešavamo, da on ne bi, a na taj način čuvamo i druge vene. E sad, odgovor i na to pitanje, da li smo mi završili? Da, mi smo završili, ako hirurg je dobar, ako ima takvo iskustvo, ako pređe tu kilometražu, veliku sa tim iskustvom, a za to mora da bude specijalizovan za to. Danas je, to moram da kažem, vaskularna hirurgija jedna grana iz koje se rađa ova flebologija, ali je ona preširoka
da bi ona mogla sad da nosi i tu flebologiju, odnosno nauku o venama, medicinu o venama, koja se toliko izdvojila i koja je postala toliko sofisticirana, toliko je potrebno sad već znanja da imate oko ultrazvuka, oko svega, da nije dovoljno da vi samo da vi možete da budete i hirurg za vaskularne, hirurg za arterije i hirurg za vene. Mislim, možete, ali bolje kad ste specijalizovan za to. Onda vi na neki način postajete pravi lekar za to. Dati više. I u tom momentu, samo da se vratim sad na ono, vi kad jedan put, kad ste iskusani, kad napravite dobro tu operaciju, na vama je samo da vi pratite svog pacijenta. I kod nas u klinici, mi smo jedina klinika koja i prati svoje pacijente. Znači, mi uradimo operaciju, intervenciju, koju stvarno se trudimo da uradimo savršeno za svakog pacijenta. Pravimo poseban pregled za svakog pacijenta, pravimo posebni terapijski plan i sprovedemo ga. Sve to, da kažemo... To me upravo zanima, doktore. Šta vam kažu, pošto u većini slučajeva vaši pacijenti su žene, je li tako? One negde češće imaju problem sa venama. Šta vam one kažu? Da, šta vam one kažu nakon operacije? Jer vi njima rešavate zapravo dva velika problema, to evo sad razmišljam. A to je, znači, prvo tako bol, probleme koje stvaraju vene, a drugo je estetski. Estetski izgledaju lepše. Ovo ste jako lepo rekli. Ovo ste jako lepo rekli. Zato što sam žena. Tako je. Tako mi, znači, kao lekari, moramo da shvatimo da problematika, venska problematika nije samo problematika koja je vezana za zdravstveni karakter, odnosno kao bolest, nego ona kao bolest nosi svoju estetsku, da kažemo, odnosno neestetsku izražajnost. Nosi to da pogotovo kod žena, koje su još podložnije ovom problemu, nosi to da kod njih dovodi do stvaranja jednog vida kompleksa, odnosno jednog vida problema da žena više nije ono... Ne osjeća se toliko ženstvena. Nije više ženstvena u onom smislu u kojem bi ona trebala da bude. To ne znači da ona sad treba da radi neke korekcije nečega drugoga. Znači, odnosi se samo kad pričamo, odnosi se na to šta je ona bila. Da, i mnoge žene znam koje imaju problem sa venama, pa neće da nose kratke suknje. Pa da, ili samo pantalone nose isključivo, samim tim negde umanje. Obično taj problem bude i razvija se najviše za vreme trudnoće i za vreme, da kažemo, posle trudnoće i tako dalje, počne možda pre trudnoće, ali ne bude toliko baš izražen. I nekako koliko toliko žene se nose sa njim, ali za vreme trudnoće, za vreme tog reproduktivnog ciklusa, taj problem naraste, kulminira i onda posle toga kako bude još i druga trudnoća, ona bukvalno dokrajči ženski i venski sistem. I onda žena tim svim naporima koje je imala za vreme trudnoće, za porodicu, za decu, za sve to, na kraju se nađe u jednoj situaciji da ona više nije ista ta koja što je bila, a dala je sve to. Zato mislim, žene koje vi operišete kasnije, urame vašu sliku kod kuće, jer život im se u mnogome promeni. Tako je, mi smo shvatili da ova problematika nije samo problematika vezana za zdravstveni karakter, već je isto toliko problematika koja je vezana za estetski karakter. Što se tiče zdravstvenog karaktera, ona zaista može da da neke komplikacije. Na sreću ne daje često komplikacije i te komplikacije su retko one najteže komplikacije. Ali, opet, čovek svaki dan se ustaje i diže se iz kreveta, pogleda svoju nogu, tušira se i pogleda svoju nogu i vidi da u stvari tu postoji problem iz dana u dan. Vi zamislite svaki put da gledate to svoju, da kažemo, tempiran neku spravu i samo čekate da se nešto desi. I to je već na neki način jedan bagaž koji vi idete na posao, znate da niste baš skroz onako kako biste trebali. A opet može da se reši. A sa druge strane, kod žene je ta problematika takva da ona njima oduzima ono što je njima prirodom dato, a to je ženstvenost i lepota. I to je nešto što ženi pripada. I
mi kao lekari ne smemo to da im uskraćujemo, odnosno ne smemo da kažemo, ajde dobro, niste vi sad, da kažemo, da li ste vi sad javna ličnost, pa je sad to bitno za vas. Ne, svi smo mi javne ličnosti, svi smo mi socijalna bića i zbog toga je svima nama jako bitno da na neki način budemo prihvaćeni, pogotovo ženama koje, da kažemo, još više od muškaraca nose i suknje i na neki način, sa druge strane, ja to moram da prevedem, jer noge su jedan vrlo seksipilan deo tela, dosta zauzimaju veliku, da kažemo, vidljivost i jako su bitne. I kad baš su pravili jedna jako interesantna emisija, bila valjda na Nacionalnoj geografiji, evo tu sam se baš dobro nasmijao, jako je vezana za moj posao i potpuno sam razumeo, pravili su jednu anketu, pustili su dve žene, od kojih jedna bila izuzetno lepa, ali je bila obučena do da kažemo, skroz u pantalone i nisu se videle noge. A druga žena je bila onako neki šal, nisu se čak ni videla neki šešir i to sve, ali je bila ovako malo slobodnije obučena dole, u smislu toga videla su se noge. I onda su pitale, pravili su anketu među muškarcima, koga su oni primetili. I onda su oni imali su samo 2 sekunde. I onda su oni morali da odgovore i 90% svih je rekao da su primetili ovo drugo. Zbog toga je ta estetika, da kažemo, moramo da priznamo i to. Znači, zdravlje je na prvom mjestu, ali i estetika je tako bitna. Tako da, šta vam kažu? Koliko su srećne, uzbuđene? Pa, bukvalno, to je taj, obično je taj moment, ukoliko vene nisu toliko već napredovale pre trudnoća, da ih žene moraju rešavati, da ne smije da uđe u trudnoću sa takvim venama. Mm-hmm. Ali ukoliko to nije puno, ja obično savjetujem žene da to urade nakon trudnoće, da kad završe svoj reproduktivni mm-hmm. ciklus, e onda da dođu da to sve mi, da im u stvari vratimo ono što im pripada. Da ih, da kažemo, ponovo im damo taj estetski izgled nogu koji je bio i pre trudnoća. I onda žene, ne samo što počnu da se vraćaju na neki način u taj svoj, da kažemo, standardni mod, nego počnu da paze i na iskrenu, uključuju aktivnosti neke i počnu da su dobili kilaže, menja im se život. I onda i to je na neki način i moment kada se sve to dešava i onda sam ja to kroz tu praksu počeo da shvatam koliko je u stvari ovaj posao kojim se ja bavim složen i koliko je on bitan i koliko su bitne te sve stvari. E pa hvala vam što ste prepoznali. Da. A, to se jednostavno desilo. Razvoj tehnike mi je to omogućio, a ja sam tu tehnologiju prihvatio i dalje unapređujem. Negde stvarili ste taj svoj, sad se sećam, dečački san, međutim ne sumnjam da imate ambicija i dalje. I da ćete možda biti inovator opet nečega, ili tako, mi nestajemo. Svaki dan se to pomera unapred. Sad ono što znamo za januar, ali tako, ovdje će, kod vas odnosno na klinici će biti organizovano jedno lepo predavanje, edukacije, ali tako, svjetskih lekara. Jeste, da, hvala. Ja sam jako ponosan na to, zato što smo mi sad, faktički moja klinika, odnosno ja, smo u stvari sad trenutno centar sveta što se tiče venskih operacija. Ako smo tu u Srbiji, ako smo ti mali, da kažemo, iz te jedne male zemlje, mi nosimo epitet da smo naša klinika, to jest ja, da smo trenutno najbolji na svetu što se tiče te vrste intervencije, te vrste procedura, zahvaljujući svim tim inovacijama, zahvaljujući tim što smo prvi krenuli i tom iskustvu. I zahvaljujući tome što sam ja ceo svet obišao promovišući tu proceduru, udahnjujući, da kažemo, nove i sveže ideje, širići ovu novu vrstu medicine koja je zaista toliko superiorna u odnosu na staru. Opet, nisam ja, da kažemo, u nekom problemu sa starom procedurom, samo ona je nama dala jako puno. Nismo imali ništa drugo dok se nije ovo pojavilo. Ali sad kad se ovo pojavilo, stare proceduri je mesto, ima zauzimeno lepo mesto u nekom medicinskom muzeju. U nekom medicinskom muzeju gdje studenti zaista trebali da odu da vide koji su tu instrumenti koji su bili korišteni, kako je to izgledalo pre. Zato što za 5 do 10 godina uopšte se neće ni znati kako je to bilo i šta se to dešavalo. Zato što strašna je ekspanzija svega toga i meni je jako drago što sam ja na samom, da što ja upravljam na neki način celom tom problematikom i što lekari ne samo iz moje zemlje, iz zemalja, regiona,
nego iz celog sveta sad dolaze kod nas u kliniku da vide šta smo mi to sve uradili, kako izgleda ta operacija, kako izgleda taj proces, i često kažu da kad dođu kod nas da oni nisu ni verovali da to može tako da bude, i naši lekari isto tako kao i strane, i kažu da je ovo kao da su ušli u Space Shuttle. Da je to sad jedna jednostavno druga dimenzija i da ovo zaista pripada 21. veku. Ali meni je posebno drago što sam uticao na ceo region, da se pogotovo kod nas to sve razvije. Jako puno, recimo, postoji jedan podatak, a to je, koga ni ja nisam znao, a u stvari bio sam i svestan da sam, ja sam edukovao kompletno hrvatsko zdravstvo. Kompletno. Lekari iz svih hrvatskih bolnica su bili kod mene na edukaciji. Iz državnih ustanova? Iz državnih, svih državnih ustanova i privatnih su edukovani kod mene. Većina lekara iz Srbije isto tako. I iz regiona celog, a i sveta. Ovo recimo što se dešava će biti jedan mali i odobreni skup elitnih doktora koji dolaze iz celog sveta, da oni to zaista vide na praksi. A sledeći potez koji ću imati je su operacije koje ću izvesti u Sao Paulo, isto u jednoj od najboljih klinika na svetu, trenutno najpriznatijih klinika na svetu. Upravo iz te klinike dolaze sad kod mene da vide, tako da ću im ja uzvratiti to, da one to vide i da se jednostavno krenemo. To jeste jedna mala disciplina u okviru medicine, ali vrlo bitna, vrlo ozbiljna. A koja bi mogla biti, to me zanima, da li možda imate ideju, još naprednija tehnologija od ove? Pa mi sad imamo jednu, i drago mi je zbog ovog pitanja, zato što mi danas imamo jednu eksploziju tih minimalno invazivnih tehnologija koje pokušavaju na jedan što bezbolniji, što manji agresivan način da daju pacijentu zdravlje, odnosno da mu poprave vene. Vi danas imate, pored lasera, koji je u stvari poslednji u nizu, kada stvarno izanaliziramo te tehnologije, imate recimo tu eksploziju novih tehnologija, imate recimo penu, to je jedna vrsta alkohola koja se, objasniću svaku od njih, zbog toga što dosta to sad zbunjuje pacijenta. Ali da li se to koristi kod nas i kod vas na klinici? To se sad koristi se svuda u svetu. Ja imam jednostavno jedan izbor tehnologije koju sam napravio, zahvaljujući tom svom iskustvu, za koju smatram da je neprikosnovena i najbolja za pacijenta. Znači, nešto što bi ja, da kažemo, predložio sebi, svojim najbližima, to je ono što dajem svojim pacijentima. I to je ta tehnologija. Ali čisto da kažem, šta je to sad, da pacijente ne zbunjuje šta se sad sve nalazi na tržištu, sad je, jednostavno kažem, ta eksplozija svega gdje imate radiofrekventne talase. To je u stvari jedna vrsta radiotalasa koji zagrevaju okolinom, koja je po meni, da kažemo, dobra, ali nije toliko precizna kao laser, zato što laser opet gađa sve od tačke A do tačke B u mikron. Ne oštećuje okolno tkivo, ne zagreva okolno tkivo i sa laserom možete da priđete do samog centra, do samog korena problema i da isključite tu bolesnu venu. To ćemo, možemo pričati malo kasnije da objasnimo, ali da ne ulazimo previše u te neke detalje, da ne opterećujemo pacijente. Znači, postoji radiofrekvenca koja ide previše široko, greje previše. Ovo imate peno, to je jedan hemijski deterđen koji je u stvari se ubrizgava u venu. Njegov nedostatak je opet sa druge strane taj što ne može da dođe do samog, do te nulte tačke s koje laser može do samog korena, a druga stvar što ide u cirkulaciju i može da ošteti i cele i sve druge vene koje su okolo. Znači, nije selektivna, precizna, jeste jeftina, ali daje jako loše estetske rezultate i jako je sklona komplikacijama. Imate lepilo. Lepilo je isto tako jedna vrsta ubrizgavanja hemijske substance lepka u vene i ta vena se onda, da kažemo, slepi. Međutim, nedostatak toga je što opet ne možete da dođete, zato što je tečan, lepak je tečan, ne smete da dođete skroz do nulte pozicije, ne smete do korena, morate da bežite od korena, jel? A samim bežanjem od korena, tu vam je sve smešteno, tu vam je najveći problem. Vi obezbeđujete da će vam se ponovo javiti vene. Znači, plus toga, lepak ima određene nedostatke zato što stalno ostaje u organizmu i on je u stvari predstavlja jednu vrstu stranog tela do kog može doći do odbacivanja. Prednost lepka može da bude u odnosu na, da kažem, ostale metode zato što je bezbolna, ali i laser je bezbolan.
Znači, laser za sada i dalje vodi na prenosu sve. Imate mikrotalase, imate još, ne znam, određene vrste kombinacije svih ovih metoda, ali kad pogledamo... Koju biste vi sebi? Kad pogledamo sve to, kad pogledamo sve to na kraju, opet je laser najnoviji. Iako je on prvi počeo da se koristi u svim tim stvarima, ali najsavršeniji prosto. Najsavršeniji deterđent u obliku pene, to je izmišljeno pre 40-50 godina. Radiofrekvencija je izmišljena davno, ali ipak je izmišljen davno. Sve to je izmišljeno davno, a laser je u stvari produkt 21. veka. On je najprecizniji, najtačniji, najsigurniji, bez komplikacija i sa estetske strane najbolji. Tako da je laser je definitivno moj izbor, a generacija lasera od te prve sa kojom sam ja krenuo, do sada već se popela u nekoliko faza i mogu slobodno da kažem da smo mi doprinili svemu tome zato što smo mi kreirali tu novu vrstu lasera koju je ta industrija prihvatila, tako da je to sad, da kažem, otišlo jako daleko. Jako daleko i jako precizno i mi sad možemo sa njim da radimo. Imamo najbolji alat koji postoji, najuniverzalniji. Imate alat najbolji, ali ja sam sad shvatila kroz ovaj razgovor danas šta još imate i zašto tako dobro radite i najbolji ste, a to je ta ljubav i strast prema poslu. Jeste. Pa jednostavno smatram da se to podrazumeva, da to bez toga ne može. Pa ne bi bilo uspeha takvog, može, ali ne bi izgledalo tako. Ja sam zaista tu vrlo precizan oko toga, vrlo usko specijalizovan i uopšte ne shvatam medicinu kroz neki drugi oblik, recimo, da kažemo sad, postoji mogućnost nekog organizovanja medicine kroz biznes. Ne, meni to nije najvažnije. Meni je najvažnije da ja budem u medicini dobar. Da to, a biznis onda to dolazi posle toga. To vam je nagrada za sve to. Ali na prvo mesto morate biti, i onda ako ste specijalizovani, usredsređeni, sve ide posle toga. Tako je. Hvala vam, doktore, puno na ovom zaista inspirativnom razgovoru. Verujem da smo našim gledalcima negde i razbili neke mitove i zablude koje su možda imali, tako upravo, o laserskoj operaciji vena. Puno uspeha vam želimo. Hvala vam puno na tome. I da budete i dalje naše gore list, što se kaže. Da, naravno. Pa odmah da vam kažem da ja dosta putujem i dosta, čak i radim po inostranstvu, ali živim ovde i nikad ne bi menjao život ovde za bilo kakav život u inostranstvu. Eto, i to mi je drago da čujem. Apsolutno. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.